Pevačica i zadrugarka Irma Sejranić od ulaska u Zadrugu 5 privlači pažnju javnosti, a sada su isplivali detalji iz njenog života. Naime, ona je otkrila da je bila ljubavnica Bube Korelija, kao i da je imala neprijatno iskustvo sa albanskom mafijom. Pevačica Irma Sejranić poznatija je javnosti po brojnim skandalima i aferama, a Zadruga 5 joj nije jedini reality. A život na javnoj sceni joj je obeležila i ljubavna afera sa Nenadom Marinkovićem Gastozom. Irma je jednom prilikom izjavila da je bila u emotivnom odnosu sa reperom Bubom Korelijem, koji je u tom periodu imao verenicu. Naime, ona je tada govorila da su ona i Koreli bili u nezvaničnoj vezi koja je trajala nekoliko meseci. To je istina, nije problem, ja ću reći. Ja sam imala neku nezvaničnu vezu sa Bubom Korelijem. Par ljudi u realitiju je to znalo. Sanjala sam ga danas, ne znam zašto uvek mi neko dođe u san. 4,5 meseca je trajalo. To je bio turbulentan odnos koji je nastao kada se sastave dve perverzne lude glave. On je neko ko voli žensko kao ja, rekla je Irma i dodala. Ona mu nije supruga, ona mu je verenica. Pitala sam ga 1000 puta kada ćeš se ženiti, ne namerava još uvek. Nju oslovljava sa svojom suprugom jer su 10 godina zajedno. Ona je kontra od mene, mirna, a ja sam lavica. Sejranićeva je otkrila i da je prilikom turističkog obilaska Skadarskog jezera otišla u pogrešan brod za koji je mislila da je njenih prijatelja sa kojima je dogovarala da odu u obilazak bara i jezera, ali i da je nepromišljeno završila na tuđem brodu za koji se kasnije ispostavilo da je u vlasništvu momka albanske nacionalnosti. Irma je ponekad kao muva bez glave. Znate kako kažu za ljude koji ne pitaju ništa, samo da zuje negde. Iako je u Budvi imala luks hotel, sve pogodnosti i lepota njihovih plaža, ona je htela malo avanture. Čula se sa bliskim prijateljima koji žive u baru i u dogovoru sa njima otiša je na jednodnevni izlet. Kada je došla do dela gde se turisti ukrcavaju u brodić, ona je gledajući u telefon ušla u jedan od malih brodića na poziv dva kršna momka, misleći da je to brodić koji nju čeka, rekao izvor pa nastavio. Tek kada su pošli, Irmi je postalo jasno da je napravila kobnu grešku i da ni jedan od mladića nije njen prijatelj. Tada je već bilo kasno da bilo šta uradi. Uhvatila je panika i strah, a jeza je prolazila kroz njeno telo sve vreme. Rekla je momcima da se vrate nazad i da je napravila grešku, ali oni su se samo smeli, praveći se da je ne razumeju. Po samom ulasku u Zadrugu 5 Irma je već u studiju se posveđala sa Markom Janjuševićem Janjušem, za koga je rekla da je manipulator i prevarant, kao i da ga u Crnoj Gori niko ne shvata ozbiljno, na šta je on šokirano rekao da je on uopšte ni ne poznaje i da je prvi put u životu vidi.